Većinu stranih investicija u Srbiji čine kompanije koje dolaze sa prostora Evropske unije. Stranog investitora nije lako ni privući ni zadržati. Za jedno i za drugo potrebna je dobra poslovna klima. Dobrodošli u podcast EU za tebe. Ja sam Aleksandra Trajković-Arsić. Sa mnom danas je Aleksandar Ljubić iz Saveta stranih investitora. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala na pozivu. Misija Saveta stranih investitora jeste da se unaprede uslovi poslovanja u Srbiji. Koja je u tom kontekstu evropska vrednost koja je najvažnija i zašto je ona bitna za Srbiju? Savez stranih investitora u Srbiji posluje već 20 godina i očigledno dobro radi svoj posao, s obzirom da je Srbija jedna od vodećih zemalja u regionu što se tiče privlačenja stranih investitora. Ako konkretno govorimo koja je to vrednost koja je jako bitna, ne samo stranom, bilo kom investitoru, to je predvidivost. Investitori vole predvidivo poslovno okruženje ili, što bi oni vrlo često rekli, vole da im bude dosadno. Da. Često govorimo o tome kako će Evropska unija unaprediti Srbiju, ali može li Srbija, kada govorimo o tom poslovnom okruženju, da unapredi nešto u Evropskoj uniji i ukoliko može, na koji način? Ja mislim sigurno da može. Ono što smo mi stalno govorili i što stalno ponavljamo već bezmalo 20 godina, da je Srbija duboko integrisana u evropsko tržište. Srbija je kandidat i ona je kandidat da jednog dana postane i politički integrisana u Evropsku uniju, ali danas, ne samo danas, nego i poslednjih 20 godina i više od toga, Srbija je duboko integrisana u Evropsku uniju i Srbija zavisi od evropskog tržišta. Sve ono što se dešava na evropskom tržištu reflektuje se na Srbiju. Mogu slobodno reći da bez evropskog tržišta, tog ekonomskog, zajedničkog ekonomskog prostora Srbije, nema ekonomiju. S tim u vezi, mnogo je bitno da naš put ka Evropskoj uniji bude mnogo brži, mnogo predvidiviji i samim tim da određenu dozu sigurnosti postojećim investitorama koji su već sigurni, doneli su odluku da investiraju, ali i nekim budućim koji će dolaziti u nekom narednom periodu. Nemojmo zaboraviti da je prošle godine Srbija bila rekorder i privukla najviše investicija poslednjih 20 godina, a ove godine pokazatelji govore da se taj nivo investicija ne smanjuje. U skladu sa tim, vi se zalažete za što efikasnije i brže prilagođavanje usklađivanje domaćeg zakonodavstva sa evropskim. Koje pogodnosti za investitore se na taj način uvoze u Srbiju? Da vam kažem, kada predstavljate deo jednog zajedničkog ekonomskog prostora, vi ste kao jedan onaj segment u onoj puzzle games i apsolutno vaš doprinos tom evropskom footprintu je jako bitan. Mi danas u Srbiji imamo razvijene mnoge grane industrije gde smo neke istorijski bili jako dobri, recimo proizvodnja automobila i delova autoindustriji. Nemojte zaboraviti da mnoge evropske zemlje bogatije od Srbije nemaju automobilsku industriju. Znači, postoji nešto što se zove istorija, tradicija, znanje u proizvodnji automobila. S druge strane, imamo neke grane koje su danas u fenomenalnom razvoju. To je pre svega IT tehnologija, programiranje. Mi smo danas imamo da bolje izvozne rezultate u oblasti IT nego u IT-u nego nekim tradicionalno, da kažemo, dobrim za nas granama, pre svega iz domena poljoprivrede. Ali i Evropska unija se menja, ona ne stoji, a mi prilazimo njoj i usaglašavamo se. I Evropska unija se svakoga dana razvija. Tako da je to jedan proces obostrani. Mi moramo ono što smatramo da smo usaglasili kada prođe određeno vreme, mi moramo ponovo usaglašavati upravo zbog toga što se Evropska unija razvija i samim tim mi moramo prilagođavati svoje poslovanje, jer ponavljam još jedan put, to je suštinski bitno da vas slušalci razumeju, Srbija je danas deo evropskog ekonomskog prostora. Vi ste rekli da moramo da se prilagođavamo konstantno. Koliko nam dobro ide u tom smislu prilagođavanja? Pa da vam kažem, Srbija, što se tiče, da kažemo, formalnog pridruživanja Evropskoj uniji, ima mapu puta i ona to radi. Savez stranih investitora misli da to mora mnogo brže da ide, ali kada govorimo o zakonima, mi ovde govorimo i o implementaciji, ne samo zakona, podzakonskih akata, odluka, zaključaka i svega osta. Moramo mnogo više da radimo na sebi,
Jer ovde nije stvar izbora. Mi nismo u situaciji danas da možemo da biramo da li ćemo da izaberemo Evropsku uniju ili nekog drugog. Mi imamo samo jedan jedini put i u našem sebičnom interesu, da kažem, ako mogu tako da kažem, jeste da taj proces provedemo mnogo brže, da bi mi ostvarili benefite za nas, a samim tim i za kompletnu porodicu, a ovde kad kažem kompletnu, mislim na širu porodicu, da kažem u našem smislu, a to je našu evropsku porodicu. I sami ste rekli da su transparentni i predvidivo tržište ključni za investitore. Zašto je važno da postoji stabilan sistem i stabilno tržište rada? Pa, iz nekoliko razloga. Prvo, kompanije u Srbiju dolaze strateški, ne stihijski. Srbija je, ponovit ću, evropska zemlja i samim tim njihovi planovi su u Srbiji da ostanu. Vi danas među stranim investitorima možete na prste jedne ruke da prebrojite one koje su otišli iz Srbije, a opet s druge strane na stotine kompanija koje posluju u Srbiji su proširili svoje poslovanje, da li kroz nove pogone ili kroz otvaranje R&D centara, razvojnih centara, što su strateške odluke što se tiče razvoja Republike Srbije. Što se radne snage tiče, tu potencijalno može da postoji problem. Pre svega, Evropska unija je kao kontinent stariji i mnogi mladi ljudi, pogotovo iz regiona Zapadnog Balkana, ali ovde ne govorim samo o Srbiji, govorim o nekim članicama Evropske unije, pre svega pričamo o Hrvatskoj, pričamo o Bugarskoj, pričamo o Rumuniji, imaju veliki odliv radne snage, veliki odliv mladih ljudi koji migriraju ka centralnoj Evropi. Ono što jeste intencija Saveta stranih investitora da pre svega kroz te zajedničke projekte koje mi imamo regionalne do momenta dok ne postanemo članica, a pre svega govorimo o Berlinskom procesu, govorimo o Otvorenom Balkanu, govorimo o CEFTI, da zadržimo te mlade ljude i da im omogućimo život koji bi oni imali eventualno u Evropskoj uniji kao takav, ali znate kako u našoj zemlji se kaže, nigde nije dobro kao kod kuće. Ali u kojoj meri i kako je moguće zadržati dobrog radnika? Pa, da vam kažem, dobar radnik se zadržava kroz vrlo jednostavnu matricu, a to je edukacija, usavršavanje, plaćanje, dobro plaćanje za posao koji radi i to je uvek dobitna kombinacija. Već smo na početku rekli da više od 70% stranih investicija u Srbiji čine kompanije koje dolaze sa prostora Evropske unije. Ukupan iznos tih investicija prevazilazi 20 milijardi, vi možda imate neki novi podatak. Šta su pored tih 20 milijardi ili koliko već strane kompanije još donele u Srbiju? Napravit ću jednu malu paralelu da bi vaši slušalci razumeli. Da bi Srbija imala stabilan rast od 5%, ona mora da ima investicije u nivou 25%. Vama su strani investitori u reda veličine između 6 i 7%. Ne postoji zemlja na svetu koju razvijaju isključivo strani investitori, da budem potpuno jasan. Drugi stup tog razvoja čine takozvane javne investicije, pre svega mislim na državu, na gradnju infrastrukture i svega ostalog. Ali jedan lavovski deo toga su takozvane privatne investicije, odnosno domaće investicije, male i srednje preduzeće. Dolazak stranih velikih kompanija je nešto što omogućuje tim malim i srednjim preduzećima. Srbija je malo tržište za velike multinacionalne kompanije. Vi ste napomenuli preko 70% kompanije dolaze iz Evropske unije, ali te kompanije preko 95% izvoze na tržište Evropske unije. Znači, vraćaju tu robu unutar Evropske unije i samim tim, a tu robu su proizveli i oplemenili u Srbiji uz pomoć svojih lanaca dobavljača. A ti lanci dobavljača su po pravilu uvek lokalna, mala i srednja preduzeća. Što znači, one su, pored toga što su donele radna mesta i investicije, one su i donele svoje tržište tim lokalnim, malim i srednjim preduzećima. I ta simbioza između velikih i malih i dobrog poslovnog okruženja i dobre ekonomske i poslovne politike, makroekonomske stabilnosti, tog jednog čitavog ekonomskog ambijenta je to što čini u ovom trenutku Srbiju uspešnom za privlačenje stranih investitora. Koliko je ceo taj splet stvari koje su važne bitan za običnog malog čoveka, ako imamo na umu da se povećava i konkurentnost i širi se svakako tržište?
U svakom slučaju je mnogo bitno. Konkurencija je uvek dobra, pogotovo zdrava konkurencija. I samim tim, ukoliko vi kao mlada osoba ulažete u sebe, u svoju edukaciju i sutra dobijete dobro radno mesto, možete da obezbedite dovoljno sredstava za život vama sutra, kad se oženite porodici, deci koja će doći, je jedna bitna odluka da li ćete vi kao građanin Republike Srbije ili bilo koja zemlja u regionu ostati da živite na ovom prostoru. Kad kažem ostanete živite, mladi ljudi su nemirnog duha. Mnoge kompanije strane koje posluju u Srbiji, gde mladi ljudi se zaposle, oni jedno vreme provedu u inostranstvu, što na obuci, što na razmeni, što na prikupljanju iskustava, a onda odluče da se vrate u Srbiju, da nastave ovde da živi i da rade. Kada govorimo o saradnji sa Evropskom unijom i o članstvu, možemo li da sumiramo? Zašto smo bolji zajedno? Kažem, niko nije profitirao nikada, ni u kakvom poslu, sam. Srbija je u Evropskoj uniji, Srbija je u Evropi i apsolutno ne postoji ni jedan jedini razlog zašto se Srbija u što kraćem roku ne bi integrisala, ponavljam, pored ekonomskog što je već integrisana i u politički sistem Evropske unije i kao takav se priključila porodici. Hvala na razgovoru. Hvala i vama još jednom što ste me pozvali. Hvala i vama, gledali ste podcast EU za tebe.